Nova sezona Centra za kulturu Stara Pazova počinje kolektivnom izložbom malog formata pod nazivom Koreni. Tu je više od 20 autora će izlagati, tako da ta izložba je najavljena i u Informatoru 11. septembra, međutim bit će 13. septembra u sredu. U septembru programe spremaju i amateri, a u kulturnoj ponudi je i nešto novo. To je prva humanitarna razmena dečije odeće pod nazivom Donesi, odnesi i doniraj. Eto, to je jedan, ajde kažem, prvi pokušaj, pa ćemo da vidimo kako to bude teklo i ja se nadam da će to postati tradicionalna manifestacija gde ljudi donose svoje stvari koje su istrošili ili jednostavno i nove stvari koje neće više nositi pa poklanjaju jedni drugima. U okviru ove manifestacije bit će i razne radionice za decu i večernji koncert klasične muzike na trgu. A nakon letnjih projekcija, bioskop se sa trga seli u pozorišnu salu. Na repertoaru su i ovog meseca hit naslovi. Projekcije će biti utorkom u Staroj Pazovi, već nekako tradicionalno, sredom su u Novoj Pazovi, a četvrtkom u Starim Banovcima. Kraj meseca će u Staroj Pazovi gostovati Andrija Milošević sa komedijom Zlatni lančić od bižuterije. Predstava očekuje i mališane u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima u okviru Dečije subote.